uvaženi ministre gospodine Martinoviću, uvaženi predstavnici službe koordinacionog tela za opštine Medveđa, Preševo i Bujanovac, poštovani načelniče Jablaničkog upravnog okruga gospodine Ćiriću, dragi naši srednjoškolci, dozvolite da vas sve pozdravim i zahvalim što ste danas došli ovim jednim lepim povodom da našim učenicima koji su sa teritorije opštine Medveđa, koji pohađaju prevashodno srednju tehničku školu Nikola Tesla, kao i drugi učenici koji su sa teritorije opštine Medveđa pohađaju srednje škole u opštinama Leban i gradu Leskovcu, čestitam na dodeljivanju ovih stipendija i poželim puno sreće u daljem školovanju i uspehu. Služba koordinacionog tela i nadležna ministarstva se jako trude da pomognu svim našim građanima na teritoriji opštine Medveđa. Ovaj vid pomoći koji je predstavljen kroz ove stipendije je samo jedan od načina na koji služba koordinacionog tela pomaže stanovništvu opštine Medveđa. To puno znači kako za nas koji vodimo ovu opštinu, tako i za naše stanovnike, jer sve te pomoći pomažu kako nama da lakše sprovedemo ideje koje smo zamislili, tako i da vama olakšamo život. Služba koordinacijog tela i opština Medveđa i resorna ministarstva će u budućnosti nastaviti sa ovakvim akcijama. Već koliko sutra biće isplaćeno po 10.000 dinara svim učenicima srednjih škola, to je obezbedilo resorna ministarstva, su to i naša vlada obezbedili. Opština će samo to sprovesti. Takođe, za učenike srednjih škola imamo još jednu dobru vest. Pre par dana je u Predenu formirana jedna fondacija koja će stipendirati učenike, između ostalog i učenike sa teritorije opštine Medveđa. Tako da vama predstoji da samo u budućnosti učite, a mi ćemo se truditi na svaki način da pomognemo. Još jednom želim da zahvalim i ministru i njegovim saradnicima i predstavnice koordinacionog tela na ovoj pomoći koja se dodelju u vidu ovih 55 stipendija koje ćemo danas podeliti i da izrazim nadu da će i u budućnosti to biti i u još većem obimu. Zahvaljujem. Uvaženi gospodine Kuliću, gospodine Mitroviću, načelniče Jablaničkog upravnog okruga, predstavnici lokalne samouprave Medveđe, draga deco, zbog vas smo danas ovde. Moje koleginice su mi napisale govor, ali pošto je predsednik opštine, odnosno predsednik privremenog organa, a budući predsednik opštine, govorio bez čitanja, onda nema smisla baš ni ja da čitam govor. Reći ću samo da je, zahvaljujući naporima Vlade Republike Srbije i koordinacionog tela Vlade za opštine Preševo, Bujanovac i Medveđu, za vaše stipendije je izdvojeno 1.320.000 dinara. Naravno, govorim za opštinu Medveđa. To je ukupno 55 srednjoškolaca. Dakle, 55 srednjoškolaca iz opštine Medveđa dobit će stipendiju u iznosu od 6.000 dinara za septembar, oktobar, novembar i decembar 2023. godine. I mi ćemo sa tom praksom nastaviti i u 2024. godini. Želim da kažem potpuno iskreno da je ulaganje u mlade, da je ulaganje u učenike, u studente najsigurnija investicija. To je investicija koja se uvek isplati. Želim da vam kažem da je Vladi Republike Srbije, predsedniku Republike Aleksandru Vučiću izuzetno važno da vodimo brigu, naravno, o svim ljudima koji žive u Srbiji, ali sa posebnom pažnjom vodimo računa o vama koji živite na jugu Srbije, u opštini Medveđa, u opštini Preševo, u opštini Bujanovac, u Vranju, u Lebanu, u svim drugim našim opštinama i gradovima na jugu Srbije, jer objektivno posmatrano
uslovi u kojima vi živite i uslovi u kojima se vi školujete nisu uvek jednostavni i ponekad su i teži u odnosu na vaše vršnjake, recimo iz Beograda, Novog Sada, Niša ili Kragujevca. I u tom smislu zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam ovde danas sa vama, zajedno sa kolegama Kulićem, Mitrovićem, sa načelnikom Jablaničkog upravnog okruga, što možemo svi zajedno da pokažemo jedno jedinstvo i Vlade Republike Srbije i koordinacionog tela, ali i opštine Medveđa za vaše buduće školovanje. Od izuzetnog je značaja da budete dobri učenici, još više od toga da budete dobri ljudi i da kad završite svoje školovanje, srednjoškolsko, bez obzira da li ćete upisivati fakultet ili ne, da stečena znanja primenite ovde u opštini Medveđa. Mi činimo kao vlada velike napore da zadržimo ljude, posebno mlade ljude kao što ste vi, da ostanu da žive u svojim sredinama, a pri tome se trudimo da vama obezbedimo pristojne uslove za život, bez obzira da li živite u Medveđi, da li živite u Beogradu ili u nekom drugom delu Republike Srbije. Naravno, s obzirom da, kao što sam i rekao, život na jugu Srbije nije uvek jednostavan, zbog mnogo razloga. Mi posebnu pažnju posvećujemo, i na tome predsednik Republike izuzetno insistira, posebnu pažnju posvećujemo jugu Srbije i trudimo se da vama, mladima, na kojima će i ostati ova naša zemlja, obezbedimo takve uslove za život da možete i u Medveđi, i u Preševu, i u Bujanovcu, i u Vranju, i u Leskovcu, i u Bojniku, i u Lebanu, da živite, da radite, da sutra osnujete svoju porodicu, da sutra i vi imate svoju decu i da jug Srbije ima perspektivu. Mi smo kao država, ne želim da vas opterećujem mnogo ovim političkim temama, ali vi ste mladi ljudi koji sigurno prate šta se dešava u našoj zemlji. Mi smo za proteklih 10 godina postigli fantastične rezultate u mnogim oblastima. Modernizovali smo zemlju po svim pitanjima. Jednostavno, Srbija 2023. godine nije ista zemlja kao ona koja je bila 2012. ili 2014. godine. Izgradili smo mnogo kilometara autoputeva, koridora, sagradili nove škole, nove bolnice, doveli veliki broj domaćih i stranih investitora, otvorili nova radna mesta, ulažemo u našu vojsku, u policiju, vodimo računa o vašoj bezbednosti. Jedan podatak koji će vas sigurno interesovati, Vlada Republike Srbije ima plan da do kraja 2025. godine celokupna teritorija Republike Srbije, uključujući naravno i opštinu Medveđa, bude pokrivena široko pojasnim i brzim internetom. Tako da neće biti opštine, neće biti grada, neće biti sela u Republici Srbiji gde nećete imati dobar prijem internet signala, tako da mislim da će to dodatno da unapredi život naših građana, posebno vas mladih, pošto znam da bez interneta danas teško možete da funkcionišete i znam koliko je internet važan i za vašu međusobnu komunikaciju, ali i za sticanje novih znanja i veština. Ono što, međutim, želim da istaknem, sve to što smo uradili, a uradili smo mnogo, pašće u vodu ako nam se unutrašnjost Srbije, a naročito jug Srbije, isprazni. Dakle, ništa nismo uradili ili smo uradili jako malo,
bez obzira na sva ova postignuća koja smo postigli u proteklih 10 godina, ako nam Medveđa, ako nam Vranje, ako nam Leskovac iz godine u godinu budu ostajali bez mladih ljudi i ako nam se najveći deo stanovništva skoncentriše u, pre svega u Beogradu i u nekoliko velikih gradova u Srbiji. Zbog toga ćemo mi sa ovom politikom ulaganja u vas mlade, u vaše školovanje, u vaše obrazovanje, u to da imate obezbeđeno i dobro plaćeno radno mesto, da imate pristojne uslove za život i rad, mi ćemo sa tom politikom da nastavimo i dalje. Na vama je da vredno učite, da radite, da poštujete svoje nastavnike, da poštujete svoje roditelje. Ja vam želim puno sreće i uspeha u vašem školovanju. Puno sreće želim onima koji budu nakon završene srednje škole hteli da upišu fakultete, ali u svakom slučaju ono što je jako, jako važno, pored toga što vam želim da budete dobri učenici i sutra dobri studenti, želim vam da postanete dobri, čestiti i pošteni ljudi kao što su inače ljudi iz ovoga kraja. Hvala vam još jedan put na gostoprimstvu i izvinite ako sam malo odužio. Mislim da će vam ove stipendije značiti, značit će vam pomoć države od 10.000 dinara, a mi ćemo se potruditi da i u narednoj godini izdvojimo sredstva za vaše školovanje. Koliko tebi znači ova stipendija? Znači mi kao pomoć. Da li si do sada dobio ovakvu vrstu pomoć? Pa nisam do sada. Nisi. I? Gde ćeš potrošiti to? Pa možda neki problem. Simić Lazar, iz Medveće. Koliko tebi znači ova stipendija? Pa, dosta mi znači. Ne, ovo je prvi put. Da. Pa, sve zavisi. Sad idem... Pa nemam planove. Verovatno na školu nešto i... Da. Nikolić Jovana. Pa, poprilično. Da. Nisam još uvijek završila. Saobraćajno. Da. Da. Mate Marković. Odakle si Mate? Iz Medveđe. Reci mi... Koliko tebi znači ova stipendija i da li si do sada dobio isto? Pa znači mi dosta i dobio sam u prvoj godini isto. Tako. Jesi potrošio tada novac? Pa na knjige uglavnom, zbirke zadataka i tako. A sada? A, takođe. Đorđević Natalija. Odakle si Natalija? Iz Sjerinske banje. Da li prvi put dobiješ stipendiju? Ne, u prvoj godini sam primala već jednom. I gde si tada potrošila novac, a gde ćeš sada?
Pa ne znam gde ću sada, ali pre sam godinu trošila na osnovne potrebštine. A u koju školu ideš? Nikola Tesla. Da, ovde u Medveđi. Šta ćeš dalje upisati? Pa verovatno pravni fakultet u Nišu. Anđela Arsić. Odakle si Anđela? Iz Crnog Vrha. Iz Crnog Vrha. Reci mi, da li si do sada dobijala neku stipendiju? Ne, ovo mi je prvi put. Da ćeš potrošiti ovaj novac? Verovatno u garderobu. A reci mi šta ćeš dalje, kakvi su ti planovi, koji ćeš fakultet upisati? Pa verovatno ću za profesora biologije. Ivana Stanković, iz Medveđa. Da. Pa ne znam još. Još nisi razmišljala? Ne. Ovo je prvo? Da. A što ćeš dalje upisati? Pa možda za farmaceuta. Valentina Zukić. Valentina, koliko imaš godina? Imam 14 godina. Četvrta godina srednje škole? Da. Je li ovo prvi put dobiješ stipendiju? Da, ovo je prvi put. I gde ćeš potrošiti novac? Ne znam, verovatno ću kupiti nešto za sebe ili za svoju porodicu, kao poklon. Sa kim živiš? Živim sa sestrom, trenutno tu. Koliko vama znači? Znači mi puno i jako sam srećna što ću dobiti. Bravo. A šta ćeš dalje pisati? Ne znam, trenutno. Nisam razmišljala trenutno o tome. Dren Halimi. Kako tebi znači ova stipendija? Ova stipendija mnogo znači meni. Hvala što nas dajete. Ne znam baš kako ću da potrošim, nisam još razmišljao, ali mnogo znači za mene ovo stipendija. Da, prvi put da dobijem. Živim s tatom, mamom, dedom i bakom. Ne, u Sjeninsku banju. Nikola Mladenović. Dakle se Nikola? Iz Negosavlja. Reci mi, da li prvi put dobiješ? Da. I koliko tebe ovo znači? Veoma mi znači. Veoma će mi značiti. Milutin Radovanović. Gornji Mačevanac. Reci mi, prvi put dobiješ stipendiju? Da. Pa, za sebe, uglavnom. A sa kim živiš? Sa Čaletom. Da. Reci mi, hoćeš li dalje nastaviti školu? Da. Šta? Saobraćajni fakultet. Danica Anđelić. Odakle si? Ja sam iz Medveđe odavde. Prvi put dobiješ stipendiju? Prvi put. I gde ćeš potrošiti? Pa, potrošit ću najviše zato što sam putnik i zato što ovde nema škola u koju idem, a idem u Lebane u gimnaziji. Potrošit ću na putne troškove, na put. Pa, meni mnogo znači, zato što sam putnik, a drugima i verovatno i njima. Kako su komentari drugima? Pa, odlični, da. Pesni, ja? Naravno.